ja ga ne vidim, nemam ga, na vidiku imam. Miki Đuričić, Miki! Spreman sam. Ja sam jedva čekala tvoj nastup, zato što ti uvijek iznenadiš, nadaš se nekom roku. Da, ja sam spreman od 6:30 kad su rekli, ja sam se prvi spremio, ja nisam ni spavao. Dobro, i jedva čekam da pevam. Izvoli. Hajmo. Jer red bi bio da i mi pevači se pokažemo, ja sam zbog toga ušao u zadrugu. Tako je. I da ja pokažem svoje vokalne sposobnosti i zbog toga sam i ušao ovde. Ti si rekao da si već odabrao balon. Ma nisam, to sam... To si lago, ma da. Ajde ovaj mali da vidim. Op, op, op. Nisam ja te sreći. Mirzino Jato. Jao, Teja Tahirović, broj 31, Balkanija! Vidi, nikad čuo za ovu pevačicu u životu. Još bolje. Da, Igicu, sad će da ti Stefan doda mikrofon na bini. Kako ćeš tu? Ovo da, nikad čuo za pevačicu u životu mome. Pozdrav za Teju kogod bila. Evo ja ću uzeti još jedan mikrofon da te pratim. Ako možete samo malo da mu podignete ovaj ton. Intonaciju. Je li to nešto sa Đuska? Da! Je li ima Đuska? Ne, ne, ne. Ono što... se žena nikad ne preboli. Isto nam sunce sija, iste nam pesma prija, ista nam krv teče venama, Balkanija kad pije se i puca srce. Ajmo, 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 ajmo! Aman, aman, ja reći ću svima, gde ima dima, tu i vatre ima. Aman, aman, a zašto bi krila, ja sam samo Stop!